izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Pišete. Dobro. Imena mojih pesama, znači pesmu po pesmu, i onda mi dajete asocijacije da pogodim ja koju ste vi pesmu napisali. A samo jedna reč, tako? Sad jednu pesmu? Pa pesmu, ime pesme. Kako čuje jednu reč, majke? Ne, ne, čekaj, reč iz pesme, a ti da pogodiš koja je pesma. Ili naziv pesme. Pa naziv pesme, lakše naziv pesme, pa da pogodim koja je pesma. Samo deo iz pesme, okej. A vi me asocirate da ja pretpostavim koja je pesma. Da vidimo koliko znam svoj opus. Može nešto da se pomene, nešto iz spota? Ne menjaj pravila igre. Dobro. Koliko tih pesama? A kada napišete pesmu, ti dođi iza mene, izdigni tablu iznad moje glave, da ja ne vidim, a da vidi naravno publika. Dobro, znači ne pišeš sve. Briši to. Neću, zašto? Pa zato što moram da dignem tablu iznad njene glave. Pa šta? Ne razumem. E, a koliko komada pesama? Pa jedno po jedno. Ne, ne, ne. A jednu po jednu. Koliko ukupno pesama? Napišemo jednu, jednu. Jednu po, brižeš po jednu. A, dobro, okej. Može ti je lakše. Vidi. Viri. Dobro. I sad ti ja objašnjam. Pa da, a ti će održi iznad glave da ja ne vidim. Znači ja sam ona koja, znaš ono kad... Ti si iz bokserskog ovog. Da, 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 da. Jel ja sedim? Pa možeš ti šta hoćeš, samo pokazuj kako ti više odgovara. Pa vi ste odmah... Grome moji. Da. Kako si pogodila? Pa nije u redu. Spalila je, vidim da nešto spalila momentalno. Čekaj, da je okica. Vidi se, vidi se, vidi. Onda ti će, a ti na njenu onda. Ja ću malo komplikovanije. A čekaj, izvini, koja je to pesma koju si napisao? Čekaj, ako napišem ime pesme, ona će odmah da zna. Neće to, ona ne vidi ništa. Idemo. Ne vidim ništa. Ja ću nešto iz spota. Studio 9. Neodoljiv, neumoljiv. Bravo. Nasite komade. Hvala, lepo. Ja ne vidim. Pa čekaj, lepa je asocijacija. Pa dobro, komade, napišeš ime pesme. Neodoljiv, neumoljiv i to nasitne komade su dve različite pesme. Apsolutno. Monotonija. Neumoljiv, volete i to. Kakvi sitni komade? Ali ja sam želala da pokrijemo dve. To je monotonija. Nasitne komade. Ja sam glupa. Monotonija i neodoljiv. Monotonija je ovo. Monotonija. Na sitne komade. Dobro, okej. A kako je lepa asocijacija. Ej, my favorite. Dobro. Ajde. Čekaj, u stvari, aj sad ti i ja da je... Ajde da pokazujem. Čekaj, ne vidi. Možeš da proćiš ovo. Mogu. Ajde. Druga reč. Dve reči! Dve reči, dobro, ne viči. Jel mi imitiraš na sceni? Neke trube. Tako je! Kada? A, kada zazire trube, čekaj, šta pevam to? Čekaj. Dragane moj! Bože, dragi! Kada ođeš ti! Tako je. Kada zagrme trube i sve zadrti! Pa ne mogu sve da se svetim stvarno. Čoveče! Ti si, znači, isto kao ja, pa naravno. Zaboraviš tekstove svojih pesama. Pa to se podrazumeva. Čekaj, čekaj, koliko još treba? Zorana. Ajde, ajde, viš jednu, jer imam jednu interesantnu ideju. Ne bih ja to na prvu, bre. Da. Kako se zove? Čekaj, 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 čekaj. Ove. Kako to da objasnim? Pa eto, pročitala si. Ja čoveče, pa vi ste položile. Čekaj da bi mogli da vide kamere kako ja ne umem da objasnim. Majko milosna. Zabranjeno pušenje. Ne, ne.
tvoja pesma. Pa i to je moja pesma, Zabranjeno pušenje. Ček. Vidi ga, gledaj. Neki ukus. Tvoga Đona. Ne. Pusti me da raskinem s njom. Nešto jedeš. Minđuša. Nešto trulo odvratno. Višnja. Trula višnja. E, tak. Hvala lepo. Nešto trulo odvratno. Odvratno. Cijanemo. Dobro, uspeli smo. Pobedile smo. Da mi nije šanula na uvce. Pa ne bih se setila u budućem životu. Pljuje nešto, šta pljuje? Pa pljujem trulu višnju, bre. Pa ne, pa ti dobro pokazuješ, ali se ja ne sećam. Mogu zamisliti da ne isto, pa sam napisala trula i prebrisala. Ozbiljno. Idemo na asocijaciju. Šta si to napisala? Ne odbija. Čekaj, bre. Koja pokazuje? Niko ne odbija. Šta se, bre, ne odbija? Ljubav. Poziv majku vam milosnu da... Klečite na kukuruzu. Ona je ih pokazivala i rekla... Da sutra, bre! Ona je završila cijelu asocijaciju. Bio si poziv koji se ne odbija. Ali ne odbija. Šta si je ne? Reklame? Ne odbija. Čekaj, ako napišemo naziv pesme, dosadno je. Nego neki frf iz pesme. Neki frf iz pesme. Jeste, ajde, ne znaš kada ću pogoditi nikada. Vidi. Ma ne vidi se. Pa vidi. Ne vidi. Ajde, gruni sad. Nisam vidjela. Dobro. U, ali ste zanimljive. Sad se pesemo. Pola sam pijana. Pijana si. Piće, vuče na Baltik. Na Rusiju. Sipaj viski preko malo leda. Rusi imaju ovo. Nije vodka, vodka rakija. Suteko. Eto. To! Znači, vodka suteh. Šta si? Šta je uradila? Ma... Pa... Pokazuj, Tijana. Neću da... Naziv pesme je dosadno, pa šta žena zna nazive pesama? Mogu ja da pogledam, ne vidim dobro. Znači... Kaže, mašina ne. A ne i ne. O ne i ne. Neću da budem ko mašina. Ne boli bol. Ne žal čar. Al nikad neću biti stvar. Dobro. To je to. Eto, pa smo frfnuli. Da si kod dva pobila. I pogodila. A gde ti gumica? Koja sada peva?